veče svima. Ja sam Anita Iličić, ovo je Srđan, ovo je Koča. I verovatno je vama lepo kao i meni. Prva pesma koju sviramo je Vetar.
pesme koje smo sačuvali ili pustili ili negovali ili vremenom odustali od njih i to su naši zmajevi. Ili ih držimo ili smo ih greškom ispustili. I ova pesma o dečijim zmajevima. U našim snovima. Tree.